Dragi gledatelji, dobar vam dan još jednom iz našeg studija. Prošli tjedan ugostili smo specifičnog Kalika. Danas je s nama ubojita devetka HNK Gorice, Ognjen Mudrinski. Ogi bok. Dobar dan. Kako si? Evo super, jedva sam čekao da dođem u tvoje misli. Pa znam, ti si se toliko veselio da sam ja bila toliko presretna. Kako se osjećaš u našem studiju? Pa super, studiju? Stvarno prijatno je ovdje kod vas i gledao sam prošlu emisiju, to je Kalika. I stvarno jedva sam čekao da dođem i da osjetim taj deo atmosfere. Ajde, baš mi je drago. Nego reci mi, divno si se sredio danas. Tvoj outfit je za svaku pohvalu, pa to sam slažu stylinge ili... Pa iskreno ti kažem, nekad mi pomogne devojka. Ne mogu da kažem da nemam njenu pomoć, ali trudim se i da... I da se sam, bio si jako opterećen šta ćemo obući, kako će to izgledati. Pa dobro, htio sam stvarno da ostavim dobar utisak i na gledaoce i na sve vas ovdje u studiju, tako da, eto, nadam se da sam uspio. Dobar utisak je tu i bez tvog odličnog outfita, tako da ništa ne brini. Hvala. Jučer smo imali tešku utakmicu. Rijeka je, kako bi to rekla, parkirala autobus u Gorici, pa nekako iz tvoje perspektive kako je to izgledalo, bod uzet, ali dosta teško. Pa dobro, mislim da je najbitnije da nismo izgubili utakmicu. Iskreno nisam se nadao da će Rijeka tako izaći da igra protiv nas, jer Rijeka je poznata da igra visok pressing, da napada protivničke ekipe na njihovoj polovini. Stvarno sam bio malo iznenađen, pogotovo prvim poluvremenom gdje su oni bukvalno stali na njihovih 16 metara i mi nismo to očekivali i nismo nekako uspjeli da nađemo put do njihovog gola, ali u suštini najbitnije je da nismo ostali bez bodova, da nismo primili gol, da svakako da nam prijada da uzimamo bodove, da igramo što bolje, jer naš cilj na kraju je da izborimo mjesto koje vodi u Europu. Naravno, dosta teška utakmica, međutim, kako su utakmice sad jako, jako zgusnute, u principu s nikim još nisam prokomentirala Šibenik. To je čak i bilo ok, nije bilo tako teško, 1-0 minimalna pobjeda, 3 boda su tu. Pa dobro, osvrt na tekmu. Da, što se tiče Šibenika, svakako da je bitno to što smo dobili tu utakmicu. Ne znam kako je delovalo ljudima sa strane na tribinama i preko malih ekrana. Teren je bio stvarno, stvarno tvrd i nije bilo načina da se igra dobar fudbal, da nismo mogli da prenesemo sa treninga to što smo želi na toj utakmici i jednostavno moramo biti zadovoljni samo tom pobedom, tim postignutim golom, jer kažem, stvarno teren je bio izuzetno tvrd i ni mi ni Šibenik nismo mogli da dođemo do neke možda željene igre koje smo pripremali za tu utakmicu. Dobro, međutim, ipak su tu 4 boda iz te dvije utakmice, tako da nije to loše uopće, s obzirom i na uvjete i na igru Rijeke. Jučer svi smo malo ostali šokirani da su se tako neko branili i nisi mogao ništa jednostavno. Mislim da to ide samo nama u prilog, to znači da nas je Rijeka shvatila ozbiljno. Ja stvarno ne pamtim ovih godinu dana koliko sam u Gorici, koliko pratim HNL, ne pamtim da je Rijeka odigrala ovako defanzivno protiv bilo koje ekipe. Ali to su jučer svi komentirali. Od da. Trenera, od nekakvih ljudi sa Rijekine strane, općenito novine su pisale o tome da je Rijeka igrala nogomet koju nitko ne pamti, da je bilo doista teško, tako da ovaj bod doma možda je i dosta, dosta vrijedan. Utakmice su poprilično nabijene. Znači, igra se doslovno svaka 2-3 dana, pa ajde 7. Jel se osjeća ikakav umor? Ima li umora kod tebe možda? Pa kod mene ne, zato što nisam nešto puno igrao u posljednje vrijeme. Dobro, ali trenirate puno općenito. Da, dobro, treniramo, ali nisu teški, nisu naporni treninzi. Baš iz tog razloga, pošto igramo na svaka 3 dana, jednostavno nemamo vremena da radimo nešto puno. Posle utakmice uglavnom je slobodan dan, oporavak i odmah ide priprema za najradnu utakmicu. A šta radiš kad imaš slobodan dan? Pa ništa ne radim, kod kuće sam, sedim, čitam knjigu, gledam TV, gledam serije, jednostavno ova situacija je takva da ne možemo puno da se krećemo. Kao što znate, svi zatvoreni su i kafići i restorani. Moraš biti doma, da, eto, kupio sam psa pre par mjeseci, eto, sad se sa njim malo zanimam. To uopće nije loša zanimacija. Pa nije. Jel živiš sam?
Trenutno sam sam da dođe devojka kod mene, ali pošto mi još nismo u Evropskoj uniji, moramo da pazimo što se tiče dana koliko ona može da provede u Evropskoj uniji i onda oko toga imamo malo problema i... Znači, po tom se u biti ravnate koliko vremena će... Po tom se ravnamo, da. Da, ona u pola godine može da provede 3 mjeseca u Evropskoj uniji i onda... Opet natrag i tako, natrag. Čekanje pa, i... Da. Dobro, ajde, pasti sada, upražnjava ovo nekako pa, dobro, da, navikao slobodno sam vrijeme. Već, da, navikao sam već. Ja sam igram preko već par godina i onda jednostavno navikao sam godinama na takvu situaciju i da moram da budem sam i ne pada mi teško. Ma dobro, nije to ni loše, da. Te malo imati svoj mir. Jučer je godina dana od kako si ovdje. Danas. Znao si, ili? Danas. Jučer, 17.2. 17. 17. Moguće. Mislim, da, mislim da sam 17. potpisao, da sam 18. došao. Da, dobro. Znao si. Ok, čestitam ti na godišnjici. Kako se osjećaš općenito u Gorici, moram te to pitati. Već jesi tu godinu dana, ali kako si ti zadovoljan klubom, statusom, generalno svime ovdje? E, pa super mi je stvarno, mislim, kao da sam kod kuće. Jeste da sam u inostranstvu, što se kaže, ali stvarno od prvog dana mog dolaska svi su me prihvatili fantastično. Ja sam prvobitno došao ovdje na 3 mjeseca. Došao sam pre godinu dana, 17. februara, potpisao sam pozajmicu do kraja prvenstva i jednostavno tad je i krenula ova situacija oko koronavirusa. Prekinulo se prvenstvo, morali smo da čekamo nastavak, pa sam tad potpisao produžetak pozajmice na još mjesec dana i na kraju prvenstva seo sam sa tadašnjim sportskim direktorom da vidimo da li računaju možda na mene za u narednom periodu, da li da se vratim u Jageloniju, u moj klub i bukvalno našli smo zajednički jezik za 5 minuta, sve smo se dogovorili i na moju veliku radost produžio sam tu pozajmicu na još godinu dana i stvarno kažem što se tiče svih ljudi u klubu i uprave, stručnog stožera, evo ovo već za godinu dana promijenio sam 3 trenera, tako da evo, od prvog do posljednjeg svi su me stvarno fantastično prihvatili, saigrači pogotovo. Vezao sam se stvarno za par saigrača koji su i ovdje trenutno i koji su nas napustili i siguran sam da sam stekao neka prijateljstva za ceo život. Baš sam te htjela pitati, da, drago nam je što si do kraja sezone tu svakako, ali htjela sam te pitati kakvi su ti suigrači u principu, s kim si nekako najbolji, s kim se najbolje slažeš? Pa najviše se družim, ja da kažem, sa Ninđom. Nekako, da, on i ja smo se nekako pronašli. Družio sam se, svima sam ja u dobrom odnosu, u dobroj komunikaciji, ali nekako Ninja i ja možda, pošto smo jedni od najstarijih u klubu trenutno, nekako smo našli zajednički jezik. Naravno, tu je bio i Čanadžija, Čabraja, sa Čabrajem sam bio cimer do skora, eto njemu ovom prilikom želim da mu poželim svu sreću u Dinamu, da ga povrede zobiđu. Ja sam siguran da će on opravdati. Odličan momak i baš mi je da, nekako da, žao što je otišao. Jeste, nedostajeće nam sigurno. Tako da, eto, to su momci nekako s kojima sam, Jovičić također, to su momci stvarno sa kojima imam jako dobru komunikaciju, kako i van terena, tako i na terenu i stvarno, stvarno smo se nekako pronašli. Vidiš, Jovičić je nekako onako cool jako. Smiren je, dok ti mi malo si ipak ideš na ovu divlju stranu. Možda se to i te razlike ipak pa, nekako... On je oženjen i dobio je dete. Pa nema to veze. I verovatno, možda se ranije smirio. Da, verovatno to malo utiče na njega, ali nisam ni ja baš tako divlji. Možda ovako delujem, znaš. Aha, ali si... Vizuelno, ali nisam. Vidit ćemo do kraja emisije. Život općenito u Zagrebu, Gorici, kakav ti je? Jesi se navikao tu pa, na sve? Pa navikao sam se, da. Pa dobro, mislim. Ok, sad nismo baš u nekoj situaciji da pričamo općenito o životu, pošto imamo ovu novu, normalnu situaciju kad smo manje više doma i ograničeno nam je kretanje. Ali generalno, dok je sve u normali nekakvoj, kako ti se sviđa u Hrvatskoj? Nije bilo nešto puno tog normalnog života. Da, u principu nije. Mjesec dana si možda... Mjesec dana sam, da, imao, što se kaže, tu neku slobodu. Ja sam tu u Gorici, tu sam odmah dobio stan. Lepo mi je tu, bukvalno sam 2 minuta od stadiona. Ješke ideš na trening, ili? Ne, kolim. Kad je lepo vreme, da, nekad prošetam, ali uglavnom autom, da.
Tako da, lepo mi je stvarno, kažem, svi su me lepo prihvatili u gradu i nemam nemam šta loše da kažem. Zagreb je 15 minuta, kad imam slobodnog vremena, da, odem do Zagreba. I to je to u suštini. Eto, nadam se da će uskoro proraditi sve i da ćemo svi moći da funkcionišemo normalno. Svi se nadamo. S obzirom na tu situaciju, također gledatelja nema već jako dugo na terenu i na stadionu, koliko ti to nedostaje ili imaš onaj feler da se isključiš od toga, od navijača? Mislim da smo se već svi polako nekako navikli na ovu situaciju i da nam to više ništa nije čudno. Bilo je možda u početku malo čudno bez publike, ali jednostavno moraš da se isključiš, moraš da se navikneš i na takvu atmosferu i sigurno da je mnogo lepše sa publikom i eto, ja se nadam da ćemo do kraja prvenstva, da će se do kraja prvenstva publika vratiti i da ćemo imati podršku naših navijača i da će oni biti uz nas do tog našeg cilja koji smo zacrtali na početku sezone. Ali stvarno moram da pohvalim naše navijače. Sačekaju nas posle svakog gostovanja, posle svake pobede. Znaju to da proslave sa nama i svakako da nam puno znači ta njihova podrška i to što dođu u pola noći i što nas čekaju na minusu. I eto, ovim putem bih hteo da im se stvarno zahvalim na tome. Lijepa gesta, s obzirom da mogu pratiti utakmice samo putem streama ili malih ekrana. Trenutno, daj mi reci, ljetuješ li kod nas na obali išta? Pa sad sam iskoristio priliku, to je s prošle godine. Nismo imali neku veliku pauzu. Znam, da. Da, i onda ostao sam ovdje, imao sam 7 dana slobodno i iskoristio sam to da odem u Rovinj. Bio sam već par puta u Rovinju u prethodnih par godina i sviđa mi se Rovinj i eto, tamo volim da odem. Odlično. Rovinj je odličan grad zaista za odmor. Ja sam bila jednom do duše, ali fenomenalan. Daj mi kaži, nekako, ajmo se baciti sad u ono, throwback tvoje nogometne početke. Otkud ljubav prema nogometu? S koliko godina si uopće krenuo igrati nogomet? Gdje? Promijenio si Gorica i 11. klub, nadam se da ove druge stvari ne mijenjaš tako često. Pa daj nekako timeline mi posloži svoje karijere. Moj tata je bio profesionalni fudbaler i nekako uz njega sam zavoleo fudbal. Krenuo sam sa 5 godina da treniram u rodnom Srbobranu i tamo sam proveo 2 godine u školi fudbala Srbobran. Imali smo neki turnir kod nas, dolazila je Vojvodina i zapazili su nas, mene i još moje dva drugara. I od 7. godine kreće moj razvoj, moj fudbalski put u Novom Sadu, u Vojvodini. Putovali smo u početku 2 puta nedeljno na treninge. Ta smo još bili, što kaže, petlići, trenirali smo u sali, imali smo utorkom i četvrtkom treninge, tako da posle škole znalo se auto. Jedne nedelje su vozili moji roditelji, druge nedelje roditelji od jednog druga, treće nedelje roditelji od trećih druga i tako da su nas oni, što se kaže, taksirali godinama za Novi Sad i eto, prošao sam tamo školu fudbala, pošto Vojvodina u tom trenutku nije imala svoju školicu fudbala, nego je uzimala igrače iz raznih škola fudbala iz Novog Sada i od pionira od 12. godine sam prešao u Vojvodinu i celu omladinsku školu sam proveo tamo, tako da je to od 12. godine do 18. treniralo se normalno svaki dan. Svaki dan smo putovali po 30 km tamo, 30 km nazad, ali jednostavno, kad voliš nešto, kad živiš za fudbal, nije nam bilo teško da bukvalno svaki dan putujemo, da posle škole trčiš kući, bacaš torbu sa knjigama, uzimaš sportsku opremu, na brzinu ručaš i pravac Novi Sad. Tako da, eto, tako sam počeo. Prva igračka mi je bukvalno bila lopta i ja od malih nogu, što se kaže, stvarno ni za šta drugo nisam znao sem za loptu, jednostavno. Kao da sam se rodio sa njom. Nije tu bilo nikakvog drugog sporta, eventualno da bi se krenulo trenirati isključivo nogomet? Ne, nikad. Stvarno, nikad me ništa nije privlačilo. I posle treninga sam znao da odem u školsko dvorište, da igram sa drugarima ispred zgrade, da igram sa drugarima fudbal. Tako da, jednostavno,
fudbal je bio moj život, fudbal je moj život i dalje. I srećan sam što sam u celoj toj priči, jer na stranu sve, upoznaje se dosta ljudi, dosta sam i proputovao. Proputovao, baš sam te to da, kasnije htjela da, malo pitati. Dosta da. Sam i proputovao kroz fudbal, što sam rekao i malo pre, upoznao sam neke ljude za ceo život, imam baš dosta prijatelja iz tog sveta i stvarno sam srećan što sam nastavio da se bavim fudbalom i što je fudbal moj život. Mimo Gorice sad, nekako od svih tih klubova gdje si igrao si i vani, išao si u Švicarsku i u Poljsku i u Njemačku, svega je to bilo i po Srbiji dosta, najdraži klub, pustimo Goricu sad po strani jer smatramo da je ipak Gorica broj jedan, ali gdje ti je bilo nekako najljepše igrati? Pa znaš kako, stvarno u bilo kojoj ekipi, bilo kom klubu da sam bio do sada, svugde mi je bilo prelepo. Ne mogu da kažem sad da mi je negde bilo loše, da se nisam snašao ili da me je neko šikanirao. Stvarno mi je svugde bilo prelepo, ali kao mali san mi je bio da zaigram za Crvenu zvezdu. Jednostavno, o tome sam maštao, o tome mašta 80% Srbije, kao što i u Hrvatskoj verovatno 80% da dečaka mašta da zaigra u Dinamo ili Hajduku. Tako da Crvena zvezda je bila moja želja i na moju sreću to mi se ostvarilo. Da, i proveo sam stvarno tamo prelepi godinu dana i tako da jednom je Vidić rekao, Nemanja Vidić je dao izjavu da je njegov isto san bio da zaigra za Crvenu zvezdu, da je on svoj dečaški san ostvario i da mu je Manchester United na kraju bio samo kao profesionalni odnos. Da, dobro, to tako kad nekako voliš taj klub. Da. Znam da masa ljudi iz Splita, recimo kod nas se dosta nogomet, u Splitu žive Hajduk ljudi. Da. Jednostavno žele igrati za taj Hajduk ili navijat za njega, tako da razumijem u principu tu politiku. Švicarski Arau, totalno jedan, možda nekima koji nisu toliko u nogometu nepoznat klub, međutim, odličan klub. Bio si i tamo, kako je tamo bilo? Pa, nepoznat, da, mnogima, iskreno kažem, i meni je isto bio. Mislim, ja ga stvarno pratim, da. Ja znam nogometu dovoljno, ali baš sam se iznenadila kad sam vidjela u tvom CV-u i Arau. Da, nekako brzo se sve izdešavalo, iskreno ti kažem. Raskinuo sam ugovor sa Greuther Fürthom. Mogu kažem da mi je to možda najveća greška koju sam napravio do sad u svojoj karijeri. Ja sam iz Crvene zvezde otišao u Greuther Fürth, potpisao sam ugovor na 3 godine i posle godinu dana, ne mogu kažem da je došlo do nekih problema ili ne znam ni ja šta. Jednostavno sve se nekako brzo izdešavalo i raskinuo sam ugovor, kažem, napravio sam veliku grešku, verovatno i mladost, ludost, što se kaže. Nisam razmislio 10 sekundi, nego sam da reagovao na prvu loptu i kajem se zbog toga što sam to napravio. Raskinuo sam ugovor, ostao sam u Nemačkoj, bilo je priča za Sandhausen da potpišem tamo, ali nije išlo preko mog agenta koji me je tada zastupao, nego preko nekog drugog. I tu je isto došlo do nekih malih problema. Nisam potpisao za Sandhausen i agent me nazvao jedno jutro i rekao mi kao da Arau, postoji interesovanje, slobodne papire imam. Jednostavno nisam imao šta drugo da čekam, da razmišljam. Pristao sam na to, otišao sam u nepoznato. I možda od svih klubova tamo sam se najmanje lepše proveo. Jednostavno, da, nije mi nešto legla Švajcarska, nije mi legla njihova liga, nije mi tamo ništa legla. Potpisao sam ugovor bio na godinu dana. I odradio to i jednostavno, znaš, nisu se poklopile kockice na početku i to mi je možda greška za kojom žalim. Dobro, mislim da možda ne treba žaliti za svime, ali ono, znaš, jedna škola čisto da se zna za kasnije. Postoje li neki svjetski ili evropski klub za koji bi možda htio jednog dana zaigrati, onako, znaš, maštaš o nečemu? Dobro, kao mali sam maštao Crvena zvezda pa Real Madrid. Aha, okej, navijaš onda za Real Madrid, pretpostavljam. Da, volim Real Madrid, jednostavno. Zavolao sam ih zbog Ronaldo. Ronaldo mi je bio idol. Brazilski Ronaldo, ne Cristiano. Tako da njega sam volao da,
da pratim kao mali i ovaj, Real sam zavoleo uz njega i eto, to mi je, da kažem, bio neki san, ali ja sam realan i znam da je to... gdje si i šta si. Da, da je to trenutno nemoguće i zadovoljan sam u Gorici. Neka si. Čak si najbolji strijelac, postavio si rekord koji je doduše srušen, sad si na drugom mjestu, ali okej, vrlo, vrlo veliki uspjeh. Najbolji strijelac u povijesti Srpske Superlige, 65 golova. Wow. Mislim, kako se osjećaš zbog toga? Kako je biti najbolji strijelac tako nekakve dobre lige u principu? Pa jeste sigurno da nije lako. Nije lako biti prvi u bilo čemu da što radiš, stvarno to mi je puno značilo u tom trenutku, naravno i sad mi naravno znači što sam pri vrhu, ali ovaj, znaš, da ne volim nešto puno da gledam u prošlost. Aha, ti se okreneš prema... Da, ne volim nešto puno da gledam u prošlost, jednostavno fokusiran sam na sadašnjost, na budućnost i to što je bilo ostalo i za nas. Dobro, ali lijepa nekakva statistika koja u tvom, ajmo reći, CV-u odlično izgleda. Mislim, stvarno imaš velike uspjehe iza sebe, velike klubove, rekla bih. Sad se tu pisala i Gorica, vidjet ćemo šta će biti u budućnosti, ja se nadam sve najbolje. Kako bi usporedio Hrvatsku i Srpsku ligu? Znači, igrao si dosta u Srbiji, stvarno jesi za masu klubova, evo sad igraš u Gorici, nekakva usporedba, koja je možda bolja liga? Ja sam već, mislim da si ti jedno peta koja me pita za... Ozbiljno. Da, za to i trenutno Srpska liga i Hrvatska ne mogu da se porede. Mislim da je Hrvatska mnogo, mnogo, mnogo ispred nas. I što se tiče samog takmičenja, što se tiče infrastrukture, što se tiče klubova. Kod nas trenutno u ligi imaš 20 klubova u Superligi. Jednostavno kvalitet, da. Mislim da je to prepuno za zemlju kao što smo mi. Mi nismo velika zemlja. Realno, kod nas ima 6-7 miliona ljudi i 20 klubova nam nije potrebno. Mislim da treba da se ugledamo na Hrvatsku što se tiče... Skratiti broj klubova. Što se tiče svega i što se tiče uvjeta i što se tiče stadiona i lige, 10 klubova, što se tiče i VAR-a. Mnogo ste ispred nas. To samim tim pokazuje i uspjeh reprezentacije, vaše reprezentacije, tako da ja se nadam da ćemo se u budućnosti ugledati na Hrvatsku ligu. Na Hrvatsku. Baš sam te htjela pitati, kad si spomenuo reprezentaciju, srpska reprezentacija. Ima li tu kakvih naznaka da ćeš zaigrati ili? Pa trenutno, da, teško. Kod nas još se nije ni selektor izabrao. Šta se dešava, ne znam, nešto spominje se da će nas preuzeti Dragan Stojković Pixi. Ništa preostaje, nas te kvalifikacije za svjetsko, evropsko ili svjetsko? Za svjetsko prvenstvo, sad, da, nismo se kvalifikovali na ovo evropsko prvenstvo. Ispali smo u baražu od Škotske. Tako poražavajuće, poražavajuće. Nekako je meni uvijek Srbija bila nogome tu čudo. Ne znam, možda ja imam krivu percepciju ili sam malo zapala u prošlosti. Imamo dobre pojedince, ali nikako da se spoji i da to donese rezultat. Pročitala sam da je tvoj otac, osim što je igrao nogomet, srpski reprezentativac u šaranskom ribolovu. Jeste. Pa ono, jel loviš ribe? Pa ja slabo, nemam vremena za... Nemaš te ambicije nemam vremena za to, jer on kada ode, on ide na takmičenje po 3-4 dana, to je pecanje po 72 sata i... Jesi išao kad s njim? Jesam. Pa, znači bio si ta 3-4 dana u principu, ili? Nisam bio 3-4 dana, bio sam 2 dana. I nemaš živaca za to ili... Pa nemam, iskreno nemam. Ja više volim da je peca na plovak, ono što se kaže, babušku ili tako nešto, ne volim to, da se čeka, da se noći po 2 dana, jer jednostavno... Spavaš u šatru? Da, nemam vremena za to. On ide vikendom na takmičenje, na pecanja i vikendom su utakmice i jednostavno nemam kad. Sigurno da ću verovatno posle karijere i ja malo da se aktiviram. Da guštaš u tome, da nađeš gušt nekakav u tome. Ali sad trenutno ne. Najmrži dio nogometa, znači generalno gledajući, što ti nekako najteže pada na treningu, tertane, utakmice? Što ti je ono nekako najgori dio koji moraš odraditi? Sastanci, analize? Da.
ovo isto. Ne, ovo ne, ovo je zanimljivo, ali nekad imaš razne. Ne kažem da je kod ovog trenera tako. Ali, ma dobro, ne moramo o trenerima, nego općenito šta je najgore. Sastanci nekako, karantin isto. To mi nekako najteže pade. A kako su tebi pale pripreme, recimo, u Medulinu? Pa dobro, ovo... Ti voliš ići na more, tebi su pripreme okej. Ali ovo ne mogu da nazovem pripremama. Bili smo 7 kratko dana. Bili, da, kratko smo bili, 7-8 dana. Brzo je prošlo, nismo imali nešto puno ni vremena da se pripremamo između dva prvenstva, tako da ovo nisu bile one klasične pripreme. Kad kažem pripreme, mislim na pripreme po 2 nedelje, 3 nedelje. Imao sam i tu situaciju da sa Zvezdom sam bio 30 nešto dana na pripremama u Tursku. Dobro, to je čak i previše, možda malo, da. To se pa već ono dosadite. Ili... Jednostavno, takvi su bili uvjeti, nismo mogli da treniramo u Beogradu, sneg do kolena i morali smo da idemo u Tursku. 2 puta smo bili, prvi put smo bili 15 dana, drugi put 18 dana, isti hotel, isto sve. Drugi put kad smo otišli, poubijali smo se. To je svaki dan bila tuča neka na treningu. Doslovno tuča? A je, doslovno. Doslovno, da. Dobro, nije bilo loše. Baš jako vidi, zatvoreni, bez žena, što se kaže, bez ičega. Samo trening, hotel, soba. I jednostavno nismo više mogli da se gledamo. Niste bili bistra glave, jednostavno previše je bilo. Da, mislim da smo dobili 5 dana slobodno posle toga. Dobro, zasluženo, sigurno. Da se malo ohladite glave i da se saberete. Šta bi rekao za sebe, koja ti je najveća vrlina, a koja mana? Pa sad, mislim si ti prva koja me je to pitala, vrlina. Ajde, bar u nečemu. Misliš u životu ili u fudbalu? Opće, ne u fudbalu, u životu. U životu? Pa mislim da ne bi trebalo ja o tome da pričam. Mislim da bi neko drugi trebalo pokazati. Da je to najbolje da kažu možda moja porodica ili ljudi koji su u mom okruženju i koji se druže sa mnom. Nekako, znaš, mislim da sam pozitivan lik. Da sve nekako i kad je teško... Pa evo, pozitivna, to je vrlina jedna u principu. Da, to sam baš htio da kažem. I kad je teško nekako gledam da sve prebacim na neku šalu, na jednostavno... Tražimo riječ. Da ne kažem sad nešto. Pošto su kamere uključene, nešto što ne bi trebalo i eto, mogu da kažem da mi je to možda neka vrlina. To ti je vrlina, apsolutno. Tko je Ognjen Modrinski izvan nogometnog terena? Zajeban lik mnogo. Joj, sad si me zblesirao. Da, svi misle nekako, znaš, jedna terenova koji izgleda, znaš, ćelav, krupan, da sam neki, ne znam, da sam namršten i ne znam ni ja šta, ali pa mislim normalno, ali kao i svi ostali, kažem, devojka, kuća, posao i to je to. Tako da porodica jeste da sam odvojen od svoje porodice već. Koliko ti fale, recimo, oni? Ideš li često, dolaze li oni često? Sad, okej, za curu si kazao, međutim za obitelj. Ne, nisu bili. Jednom je bio tata, sad sa kumom je došao da me... Da pogleda utakmicu protiv Lokomotive smo igrali, ovdje izgubili smo 2-1 čini mi se ili 3-1. Na pravu utakmicu su došli. Nisu bili jednostavno zbog ove cele situacije i problem je oko prelaska granice i treba test i da se uđe u Hrvatsku i kad se vraća u Srbiju, tako da porodica nije bila još da me posjeti. Nadam se da će uspjeti do kraja prvenstva i oni da dođu. Pa znaš kako, navikao sam već. U početku su mi falili dosta. Naravno da je mnogo lepše kad je mama pored tebe, a ti skuva da ti opere, da opela, da spremi stan, da dođeš u toplo, što se kaže, ali jednostavno, u početku mi je to falilo, ali navikao sam već i jednostavno morao sam. Sad sam baš dole čula u klubu da si ti u principu proveo zbog tih svojih transporta, to jest putovanja, nešto više od 40 dana u samoizolaciji. Je li moguće? 6 nedelja. Psihički smo još dobri uvijek ili? Tad mislim da nisam bio baš najbolji, ali izvukao sam se nekako i ne znam šta bi rekao. Koliko si testova samo napravio? Puno.
puno, jel da? Moraš imati svaki put ulaz, izlaz. Svaki put moram. Ja, znaš šta, odradim jedan, ja kad odem u Srbiju, odradim jedan test i taj test mi važi dva dana. Ja nikad nisam proveo duže od dva dana, jer jednostavno ne dobijemo toliko slobodno i onda iskoristim taj test i za tamo i za nazad. Ali nije mi bilo prijatno, ali ja sam tu napravio grešku, jednu veliku. Dobili smo slobodno par dana, kod Dambrauskas je bio tad trener i tad je krenula priča oko korone i oko svega. Dobili smo slobodno 3-4 dana, mislim. I ja sam tad otišao za Beograd. I pošto imamo zajedničku grupu na WhatsAppu, tamo nas obaveštavaju o treninzima i o narednom periodu, kakav plan imamo. Tad je šef pustio poruku kao ko hoće da trenira, kao može da dođe, da nije obavezno. Ja se itko odazvao da, na trening. Da, evo ja sam se odazvao, ja sam teo da ispadnem pametan i da ispadne da sam vredan. Jedno su dočekali. Da, i da ispadne vredan da hoću da treniram i ja se vratim za Goricu. Mada iskreno mislim da je nas četvora ili petora bilo na treninzima, nije nas bilo nešto puno. Golubickas, pošto on dečko isto nema šta da radi ovde sam, ja i još par stranaca slagaću te. Stvarno, ne znam da li nas je bilo više od petora. I ja ispadnem pametan, vratim se i posle par dana kažu da je prekid prvenstva, da se ne igra ne znam nijakoliko. I ja šta ću, ja opet za Beograd, ja na granicu, kažu, dve nedelje karantin. Ja šta ću, odem u stan, karantin, prijavim se sve kako treba. Posle 7 dana me zovu, produžuje se na još dve nedelje. Naravno, fino u principu. Da. Što si radio, gledao te serije? Ništa, šta ću, mislim, 4 nedelje sam proveo tamo, u Beogradu u karantinu, bio sam sa devojkom, ajde kažem, ona mi je olakšala. Naravno, mislim ti je neko tu lakše, teško je biti zatvoren. Da, 4 nedelje sam probao karantinu, da bi se onda smo krenuli polako sa treninzima. Ja sam se vratio za Goricu, gde me je na granici sačekala divna vest, da moram još dve nedelje da budem u karantinu. Tako da, Mislim da si ti igraš koji je najduže bio u karanteni i samoizolaciji i psihički to stvarno teško za podnijeti. Tako da sam onda i ovdje proveo sam dve nedelje u karantinu i... Ali dobro, šta ćeš, tako je kako je. Preživjeli smo i to i nadam se da je to sve iza nas. Da će uskoro to biti sad easy going, da će nas pustiti vani. Daj mi reci, imaš kakve poruke? A imaš sigurno nešto. Pa dobro, porok. Ne mislim da je porok da izlasti neki ili ne znam. Pa nije. Mislim, to je nekakav gušt. Da, to volim. Eto, posle utakmice da odemo, da sednemo nas par. Na piće, malo poslušati muziku, popit nešto, pojest možda. Tako je. Malo se zabavi. Dobro, to nije u principu nekakav porok, da. Imaš li ti kakve, kao drugi dečki, ili recimo nemaš kao Kalik, rituale prije tekme, praznovjerja? Pa znaš, nekad me uhvati taj trip da kažem da, ne znam, ako odigram neku utakmicu dobro, ako dam gol, onda na sljedeću utakmicu pokušavam, sjeti šta sam radio pre toga, koju sam kopačku prvu obukao, ne znam ni ja šta sam radio pre toga, šta sam jeo. Znaš, tako nekad me to uhvati, ali mislim da to nema veze s vezom. Mislim da je to jedna velika, velika glupost i da se ne treba opterećivati time. Ali imam neku drugu informaciju. Ajde. Mislim, čula sam da imaš sretne bokserice. A imao sam. Na pruge nekakve. Da, imao sam. Imao sam, ali više nisu u funkciji. Nisu u funkciji. Imaš li nove sad ili? Imam, ali da, te mi se još nisu, nisu mi se još iskazale kao srećne. Pokušavam da nađem sad. Tražimo nove. Što prvo radiš kad se probudiš svaki dan? Trenutno prvo šta radim, to je nahranim psa i izvedem ga u šednju i popijem kafu. Odmaraš sam sa sobom, sam sa psom i onda vjerojatno slijedi trening, jel? Bez kafe ne mogu da funkcionišem, jednostavno. Voliš kavu piti? Da. Masa tvojih suigrača uopće ne pije kavu, ostala sam šokirana. Da, ja volim. Ja bez 4-5 espresa dnevno mislim da ne možem im proći. Vidiš, ista stvar, mogli bi onda piti kave skupa. Nekakav tvoj najveći strah, imaš li ga uopće ili onako djeluješ ko frajer koji se ničeg ne boji? Pa strah od povreda, ajde da kažem, od neke bolesti, ne daj Bože, za mene, za moju porodicu. To je nešto, ajde da kažem, čega se bojim.
ali ovako, ne, što se kaže, kroz fudbal prošao sam i teške povrede i lake povrede, i, ali sve je to u opisu našeg posla i jednostavno moramo da živimo sa tim. Baš kad smo kod ozljeda, htjela sam te pitati, tvoja je napokon sanirana ili još imamo nekakve posljedice? Ne, sve je u redu sad sa mnom, sprema sam 100%, tako da, eto, hvala Bogu, posle ne znam ja dužeg perioda da treniram normalno, bez bolova i bez ičega. Odlično, ajde, to mi je drago čut uvijek, čisto da nema ozljeda u klubu kod nikoga, to je jako bitno. Kad se ženiš? Kad ćemo slaviti nešto? E, pa u pregovorima sam s devojkom oko toga, znaš. Kao bi, ne bi? Pa ne, bi sigurno, mora, mislim, 7 godina smo već zajedno, jednostavno nema više. Odradio si staž veze. Da, idemo na ovu stranu i na onu stranu, tako da... Sve, to, ma mislim, mi smo kao da smo u braku. Bukvalno od prvog našeg dana veze živimo zajedno i jednostavno navikli smo jedno na drugo i kažem da jedino je to taj papir, ajde da kažem, to nas deli. Ali uskoro, vjerovatno, do kraja ove sezone neću se oženiti. Čisto da nešto možemo proslaviti, recimo. Da, da. Bićemo objavješteni. Hoćemo slaviti tu u klubu na kraju sezone? Pa mislim da sve ide u tom pravcu da hoćemo. Mislim, ne treba da... Ne treba da, ali ne treba čisto... Da nešto poletimo, da se zavaramo sa nekim rezultatima. Mislim da treba da idemo kao što smo i do sada išli od utakmice do utakmicu, da se pripremamo bukvalno tako, jer jednostavno samo tako možemo da dođemo do nekog rezultata. Ne treba ni nešto previše da ulazimo u neku euforiju ako pobedimo neki tim iz vrha tabele, a isto tako ne treba ni da puno tugujemo ako izgubimo nazovi od slabijeg protivnika na papiru. Jednostavno, u današnje vreme svi se bore za nešto, svi treniraju, svi rade na treningu da bi na utakmici pobedili. Jednostavno, porazi, pobede, to je sve sastavni deo našeg života, našeg fudbala, i treba da se bukvalno fokusiramo na svaku narednu utakmicu. I lagano korak po korak, pa da, ćemo vidjeti. Mislim, sve sam dečke pitala, Gorica u Europi, mislim da bi to bio stvarno, da bi to bio stvarno veliki uspjeh za ceo klub, za ceo grad. Da se to ostvari, da li kroz prvenstvo, da li kroz kup. Iskreno, ja bi više možda voleo kroz kup da se to ostvari, da pokušamo da donesemo i trofej u našu Goricu. Ali ima još puno da se igra, ima puno toga i ispred nas. Dosta, skoro smo, ono, pola tek je prošlo u principu, kad vidiš to je jako, jako puno utakmica, još je sve nagurano, što za ostale zbog COVID-a, što Evropsko prvenstvo, pa se mora sve brzo završiti. Međutim, ja smatram da će to biti sve okej, ali nećemo previše o tome, čisto da ne copramo. Daj mi reci, nisi neki tip od društvenih mreža, to te baš... Ne, nisam. Ne. Imao sam ranije kad sam bio, kažem, mlađi, ali trenutno... Malo sam stokala, znaš, moram malo to odraditi. I ne mogu ništa naći, ono, ne zanimate to puno. Ne. Nisi taj tip. Trenutno ne. Ali voliš putovanja, našla sam nešto, ipak volim, da je tu bila nekakva Kuba, pa daj mi ispričaj. Yes. Putuješ li često i gdje ti je bilo do sad najljepše, gdje si bio? Pa putujem kad mogu, kad imam vremena. To je između sezona, da, ili na letu ili na zimskoj pauzi. Ne volim nešto puno zimu. Jeste da sam rođen u novembru, da sam zimsko dete, što se kaže, ali ne volim nešto puno zimu i planinu, tako da pokušavam da iskoristim svaki trenutak da odem na more. Eto, da, bio sam na Maldivima, Tajland, Kuba. Wow, pa ti si i prošao svijeta. Da. Ovo nisam znala, znam za Kubu, to sam vidjela slike. Da. Gdje ti je bilo najljepše? Najljepše nekako na Kubi, na Tajlandu. Zato što su oni, znaš, opušteni su, na Kubi pogotovo, opušteni ljudi na ulicama igraju, baš ih briga za sve, neopterećeni. Je jako velika nemaština je tamo i ne žive baš najbolje. Ali jednostavno, ljudi su toliko opušteni, toliko su pozitivni da bukvalno na svakom ćošku gdje se igraju neke domine, muzika je tu svakako, džuskaju, piju one njihove koktele i ajde da kažem, nekako tamo mi je bilo... Bilo je zabavno, da, u principu. Da. Kao i većina naših dečki tu u klubu, imaš nekakve tetovaže? Imam jednu tetovažu. A jednu imaš? Jednu, da. Krivo mi je Špika rekao. Šta znači, možemo ju vidjeti ili si sad preobučen? Ne, nazad, ovdje mi je na
ispod lista mi je neka rečenica, tako da eto, jedino to. Da nisi nogometaš, bio bi... Uff. Ajde, pa, razmisli malo. Bio bi vjerojatno neki direktor, pošto... Pošto te ne voliš raditi. Ne, nego moja porodica u Srebrenu imamo kafić dugi niz godina. Mm-hmm. Imamo jednu fabriku koja se bavi proizvodnjom drvene ambalaže. Tako da, verovatno bi bio u tome. Eto. No, dobro, da sigurno. Opiši sebe jednom rečenicom. Stanka. Mislim da, da sam pozitivan lik, uvijek spreman za ono za svaku avanturu. I mislim da sam lojalan prijatelj. Mislim da je to dovoljno za jednog čovjeka. Baš si divan. Ja bih rekla da je naš Mudrinski, jednostavno da ga nema, trebalo bi ga izmisliti. On tu malo ima ipak nekakvu tremu, puno je pristupačniji kad smo negdje vani. Dragi gledatelji, to bi bilo to. Ogi je gladan i kad je čovjek gladan postaje nervozan, tako da ćemo ga pustiti da ide jesti. Utakmica sa Lokomotivom očekuje nas u subotu. Daj mi još nekakav komentar kratki pa onda možeš ići ča jesti. Pa dobro, mislim da očekuje nas teška utakmica, samim tim što smo igrali pre juče. U subotu nas već očekuje Lokomotiva. Dobro se poznajemo i mi, oni, nema tu nekih nedoumica. Sigurno da ćemo i mi oni ići na pobedu i eto, na šefu i na njegovom stručnom štabu je danas pripreme što bolje za tu utakmicu i eto, najbitnije je da budemo fokusirani 100%, da damo naš maksimum i kad daš maksimum, jednostavno mislim da ti onda Bog i vrati, da te nagradi. Naravno. Želim ti svu sreću tebi i dečkima u subotu protiv Lokomotive da nam donesete 3 boda doma. Idemo jest tako da se vidimo, slušamo idući tjedan ponovo u našem studiju sa našim novim gostom. Tko će to biti? Smislit ćemo. Ognjen Mudrinski i to je to. Bok!